Pa ne mogu da budem zadovoljan s rezultatom. Mislim da je ovo prva utakmica kod kuće, da nismo bili, kako da kažem, ne mogu da kažem da nismo bili pravi, ali jednostavno nismo uradili neke stvari. Nismo bili toliko bolji od slovačkog. Mislim da i nismo zaslužili možda i da pobedimo. Nisam ispratio rezultat u 2-2 je završen. 2-2, eto, još veća žal, mogli smo do prvog mesta. Ali opet ostvarili smo neki cilj koji je bio zacrtan od početka. Sada mogli smo više, slažem se, mogli smo da idemo na to prvo mesto. Opet nismo uspeli, ali moram da budem ponosan na sve što smo uradili do sada. Ipak u ovoj grupi i proći je veliki uspeh, tako da idemo dalje. Nisam totalno nezadovoljan, ali nisam ni zadovoljan, tako da nešto između. Kada reče o samoj utakmici, videlo se da su fudbaleri češkog predstavnika u potpunosti rasterećeni, insistirali su na duel igri, smanjili su vam prostor za igru. Da li se možda tu Partizan nije baš najbolje snašao ili je razlog za izostanak pobede nešto sasvim drugo? Pa mislim da smo, znali smo kako oni igraju, da igraju tu duel igru, da igraju tim dugim loptama, da igraju na snagu. Jednostavno mislim da nismo odgovorili na pravi način. Čak smo možda drugo poluvreme bili malo slabiji, možda smo se malo i opustili, pošto smo saznali rezultat na poluvremenu i vodili smo 1-0, tako da smo se možda opustili. Mislili smo da će se utakmica završiti samo od sebe, ali kao što smo videli, nema veze. Opet, kao što kažem, idemo dalje, prošli smo, možemo da budemo zadovoljni. Hvala vam na ovoj izjavi, srećno u nastavku takmičenja.